uradio je nešto što su mediji u Srbiji okarakterisali kao nesvakidašnje. U jutarnjem programu Niške televizije smenio je svog pomoćnika Sašu Živića. O razlozima za ovakvu odluku, ali i o uspesima i problemima kliničkog centra u Nišu, razgovaramo sa direktorom ove ustanove, Zoranom Radovanovićem. Gospodine Radovanoviću, dobrodošli u studiju Južnih Vesta. Hvala, bolje vas našao. Je li moralo baš uživo? Pa nije moralo baš uživo. Već pre toga su postojali neki razlozi, neki razgovori. Moj pomoćnik, doskorašnji profesor Saša Živić, je inače neko koga sam ja pre 2,5 godine izabrao da bude deo mog tima, on je to prihvatio. Radili smo 2,5 godine uspešno u delu koji smo radili uspešno, kako su to videli građani, ili neuspešno, kako su opet videli građani, odnosno pacijenti, korisnici usluga. Pre samog nastupa profesora Saše Živića na Niškoj televiziji pojavio se članak u jednom listu koji je profesor Saša potpisao kao svoj lični stav, otprilike kolumna, mislim da je bila. U formi kolumne, da. Tako, u formi kolumne, kao lični stav i tako dalje. Ja sam posle toga obavio razgovor sa njim, rekavši mu da mislim da nije primereno da se o nekim stvarima razgovara na takav način, da lični stav kao lični stav nije način da se ukaže na problem, jer on je deo sistema, on je pomoćnik, znači bio moj. I on je obećao da to više neće da radi i da ćemo od sad nastaviti kao što jeste. Kao što je bilo, mislim, u smislu da radimo po starim principima. Ono što je bitno, pošto ljudi su, što vi kažete... Samo da razjasnimo, vi ste to pričali pre njegovog nastupa na Niškoj televiziji. Pre nastupa na televiziji. Ono što je meni iznenadilo, prva stvar jeste da ja nisam znao da gostuje. To je osnovni red, ja mislim, osnovni red u kući, mi to imamo regulisano i pravilnikom, gostovanjima, nastupima na televizijama, medijima i tako dalje. To znači da to nije cenzura. Imamo dogovor da sad, ako biste vi pitali ili pozvali ovakvu emisiju, primjer, direktorku očne klinike ili direktor neke druge kuće, gde su se pacijenti žalili da, primjer, evo, trenutno nema da se trenutno ne rade operacije katarakte. Red je i pravilo je da se pre toga čujemo, vidimo i dogovorimo. Znači, da postoje šta? Neki pravilnici, interni akti, da tako kažemo, koji to regulišu. Za kuću 3000 ljudi, to je sasvim normalna stvar, to postoji na sajtu naše, na sajtu kliničkog centra. Znači, šta to znači? Da, pošto na svakodnevnim kolegijumima, neko od direktora ukaže da mu nedostaju, ne znam, sredstva, sočiva nisu stigle ili nešto nije došlo kod nas, moja obaveza, znači, znate me, to sam mi pokazao po brzini, da istog trenutka zovem fond, zovem filijalu fonda, zovem fond gore, zovem ministarstvo, tražim i tako dalje. I možda se desi da kod vas gostuje preksutra neko, a da nije dobio informaciju, da sam ja dobio informaciju, da su sočiva već na putu i stižu ka Nišu. Aktualnih informacija, znači, da svi budu informisani. Znači, ja prihvatam, ko što znate, nikad nisam odbio razgovor sa vama, nikad nisam rekao neću da odgovaram neka pitanja, uvijek sam davao odgovore i zato kažem, ne bežim od problema. Znači, problem ako ga neko konstatuje, on je takav, on je vidljiv, kao onaj toalet što je bio zapušten, opet ne našom greškom, manjkom ljudi, radnika koji tada čiste, pa ona voda, pa sad mnoge stvari koje ste ukazivali. Samo jedna stvar, da se vratimo na ovaj slučaj sa Sašom Živićem. Ono što ste vi rekli u nekim prvim izjavama vašim, ja mislim da je to bilo i uživo u vašem uključenju, da on je iznao neke stvari koje su netačne, nešto što ruši ugled kliničkog centra kuće za koju radi. A s druge strane, opet, ako konsultujemo te pacijente koje su malo pre pominjali, i oni imaju nešto što se slaže sa tim što je pričao i gospodin Živić u jutarnjem programu Niške televizije. Dakle, zaista neki problemi postoje. Šta znači nije tačno? U jednom delu, jedna od izjava, od kad sam se ja uključio da pratim jutarnji program, izjava je bila jedna, probaću da budem, ne da parafraziram, da citiram. Znači, ja već 3 godine ne možemo da dobijemo akcelerator za zračnu terapiju,
I to znači ako hoćete da ne kupite nešto, primjer Kliničkog centra u Nišu, vi raspišete tender ili postupite po zakonu o javnim nabavkama i to znači da od toga nema ništa. To definitivno nije tačno. Prvo, zakon o javnim nabavkama kao takav pokazao se dobar, nešto ga ja volim ili ga Saša voli ili ne voli ili neko drugi. Poenta u tome da je on pokazao da od kad postoji, jer kad vi kupujete za 369 ustanova koje su u sistemu zdravstva, kupujete nešto, sigurno je niža cena i sigurno ima ušteda i uštede su vidljive i javne. E sad, ono što je poenta, znači, to je po meni netačan podatak. Druga stvar je što smo mi, evo, ja sam pre 4 dana gostovao na forumu NIN Focus, sa tog zadnjeg broja NIN-a izašlo, pa se pogleda ceo članak u antrafileu, ako je u antrafileu, bolderni deo teksta, znači gde su prisutni državni sekretari, direktori svih kliničkih centara i tako dalje, znači izvučene su moje reči. Ja sam rekao da rukavice pucaju, hiruški konac je neupotrebljiv, skalpeli su tupi. Prividno dobijamo jeftinije proizvode lošijeg kvaliteta i zbog toga su potrebne izmjene zakona o javnim nabavkama. Znači, postoji način i postoji, što se kaže, neka subordinacija kao u vojsci. Hoćete da kažete da ste i vi kritikovali određene stvari? Normalno, samo kažem, postoji način, metod kako se to radi. Druga stvar koja je bila netačna je bila vezana za broj primljenih lekara. Znači, mi smo ukupno prošle godine je primljeno 12 lekara plus 7 lekara imenom i prezimenom su u kliničkom centru, znači, primljeni kod nas iz drugih ustanova i tako dalje, tako da znači taj broj kao takav nije tačan. On je, samo da kažemo, zbog gledalaca i čitalaca naših, da je on rekao da je bilo troje primljeni. Tako je, što evo, dajem imena ljudi, stavit ću onda provjeriti imena ljudi koji su zaposleni na kojim klinikama, znači i tako dalje, plus broj onih koji su primljeni van toga. Sve sam novinare pitao i drago mi se ova emisija dite uživo. Sve novinare koji su mi ovih dana pitali od petka u vezi toga, svakog novinara sam pitao da li bi smeo da kaže na drugoj kući kako njegova kuća nije dobra. I šta bi mu rekao urednik? Svako od novinara je rekao, pa ne bi dobio otkaz. I niko od novinara, a ovo je jedinstvena prilika i vama hvala, na tome da pokažem šta znači slobodno novinarstvo. Znači, vi ste sad pokazali ono što ni jedna kuća nije prenula izjavu da bi novinar koji bi rekao da mu kuća nije dobra na drugoj kući dobio momentalni otkaz od svog vlasnika. Zavisi... Govorimo o otkazu. Ja kažem... Govorimo o smenjivanju. Jasno. Zato sam i pitao malo pre, dakle, ako je to regulisano nekim aktom, ako postoji neki, makar i usmeni dogovor da se to ne radi, onda tu imamo i prekršaj i ima osnova za bilo kakvu kaznu ili sankciju, pa i otkaz na kraju. A ako vi kažete da to postoji, ako je takva hijerarhija bila u kliničkom centru, onda... Ovde, izvinjam se, samo da, kao osnovno vam rekao za novinarstvo, ovo je deo vezan kod nas, znači postoji uređen sistem, kao takav koji je regulišen. Znači, ja to što sam na televiziji izrevoltiran reagovao i rekao da će biti još 15 minuta pomoćnik, to je i svako bilo pismeno jasno da sam rekao figurativno. Znači, posle emisije Saša je došao u prosto sale sigo do kliničkog centra. Znači, ja sam verovatno bio zelen, plav, žut i tako dalje, pitajući ga zašto. Pa ja sam ovo, rekao sam dobro, znači, ja sam rekao šta sam rekao, znači, mi smo tu priču završili, znači, i kod nas postoji procedura, znači, otkaz se ne daje telefonom, to je jedno što je rečeno, drugo je, znači, ja sam onda napisao, pošto pomoćnik je direktora, zamenik se postavlja kao i ja, bira ga država, pomoćnik je bira sam direktor, kao što i direktor postavlja direktore klinika, znači, ja sam onda napisao zahtev o razrešenju, Saša je napisao da daje ostavku, totalno je, sad kažem, formalno, znači jedno i drugo, pošto postoji procedura u roku od 8 dana, zaposleni treba da se izjasni da li prihvata taj premeštaj, jer on je tu postavljen, ili ne prihvata, on je potpisao da prihvata to. I
bit će raspoređen na klinici. Ja sam se juče čuo sa njim, normalno, pričamo svakog dana. I dogovorili smo da izabere mesto. Gospodin Živić je ovde sedeo pre vas, bio je gost u našoj emisiji, i on izrazio sumnju da je na njegovu smenu sa mesta pomoćnika uticaj imao i Ministarstvo zdravlja. Da li ima istinu u tome? Pa, izvinite sad, šta god ja da budem vama rekao, svi oni koji će da pišu ispod ove naše priče, pisat će suprotno. Znači, nije imalo uticaja Ministarstvo zdravlja. Ako vas sećanje služi, ja kada sam dobio nalog da popravim aparat hitno, ja sam se usprotivio javno konferencije štampu ministru, rekavši da ne mogu to da uradim protiv zakona o javnim nabavkama jer kršim zakon. Znači, bila oštra polemika, došla je dotle da je, ajde kažem, hteo ministar da me smenjuje. Mislim, ne smenjuje on, smenjuje vlada, ali znači, došlo je dotle da se povela polemika u smislu i oko toga tad, kad je bilo. Ispalo da sam ja upravo da zakon mora da se ispoštuje, da se procedura sprovede. Dobro, i vi ste sada na ovom forumu neku ruku kritikovali zakon javnim nabavkama. Ja nikada, vam ponovim, nikada vama, evo, vi ste svedoci, vi lično, da. Peđa Blagojević i cela ekipa Južnih vesti, i, znači da nikada, kada god ste pozvali mene, nisam odbio da vam odgovor. Znači, na svako pitanje koje sam dao odgovor, da li ja sad bio zadovoljan kako ste vi interpretirali tekst ili ne? Ja vas nikad nisam pozvao da vam kažem, izvinite, vi ste ovo loše interpretirali ili nije tako ili jeste tako. Treća stvar koju je profesor Sale izgovorio je bila, jadno je to zdravstvo koje, ne znam, živi od donacija. S druge strane, ja postavljam prosto pitanje, znači, da li sad treba, pošto nečega nema, da sad ja sedim ovde kod vas i da sedim tamo i da direktorišem ili nešto radim, ili ne radim ništa, ili da uradim ono što sam uradio, a to je da za dve godine Klinički centar u Nišu je preko 257 miliona dinara dobio u donacijama. Znači, toliko smo potražili i dobili. A koliko je stiglo iz ministarstva? Iz siromašnog juga smo skupili. Ministarstvo daje novac za kupovinu takozvane strateške ili velike opreme. Znači, ministarstvo kupuje rengen aparate, kupuje skenere, kupuje magnete, kupuje neke druge stvari. Ministarstvo je nama davalo novac preko fonda, to su dve vezane institucije, za rad mamografa, za rad nekih drugih stvari. Znači, naš mamograf je pokretni, digitalni. Za pet godina pregledao 77.000 žena. Znači, mi smo uradili više pregleda, Niš, Klinički centar, više pregleda nego svi centri u Srbiji zajedno. Gde god postoji. Razumete me? Tako da postoje neke stvari koje idu kao takve i zato kažem, mi moramo, znači, zajedno. I profesor Živić, sad, ne, ali kažem, morali smo i radili smo tako zajedno. Sve što je problem, da idemo, da ga rešavamo. Evo mi sad, to je projekat koji smo počeli zajedno, opet ćemo ga zajedno završiti. Malo pre ste pominjali i politiku kao jedan deo koji ima presudnu ulogu u svemu, u svim sferama života, pa i u zdravstvu, ali ste rekli da vaše pomoćnike niste birali po političkoj liniji, već po sposobnosti i mogućnosti da obavljaju taj posao. A znamo da, recimo, sada Ministarstvo zdravlja je, da kažemo tako, u rukama Srpske napredne stranke, vi ste u Socijalističkoj partiji Srbije. Da li ste zabrinuti za svoje direktorsko mesto? Ne. Niste zabrinuti za svoje direktorsko mesto, mislite da to nema nikakvog uticaja što je druga stranka u Ministarstvu zdravlja? Pa, ako pogledate, na primjer, uz sve kritike, veliki ili poznati srpski intelektualac Vladimir Goati je pre dva dana se vrlo pohvalno izrazio, kao nekad Vesna Pešić o vladi tada Ivice Dačića, sada o vladi Aleksandra Vučića i tako dalje. Znači, objašnjeno je još ranije da ova vlada nije postavljena po principima podele resora. Znači, ako je resor, ne znam, SNS-a, vodi ministar iz SNS-a, da svi sad u lancu su iz SNS-a. Ako je resor SPS-a, svi u lancu su iz SPS-a. Znači, to nema veze jedno s drugim. Odgovarajući na ova pitanja koje sam ja postavljao sad u emisiji i objašnjavajući ono što je gospodin Živić govorio na Niškoj televiziji, da li ste vi iznosili svoje lične ili stavove kliničkog centra?
Ja sam, kao što piše u statutu kliničkog centra, osoba koja brine o zakonitosti poslovanja kliničkog centra, osoba koja predstavlja klinički centar, znači spolja, u javnosti. Znači, ja sam iznosio stavove. I kad sad, evo sad kod vas kad iznosim, ja sam sad imao kolegijum, ja sam na kolegijumu najavio da gostujem danas kod vas u 12 sati. Snima se emisija, idem da gostujem. Rekao sam o čemu ću da pričam. Rekao sam da ćemo, da ću da kažem da ćemo, smo uspeli da od onih, ako sećate, 171 radnika, pisali ste o tome, već smo zaposlili 41, ugovorili, znači ugovorili smo, očekujemo još 20-ak sledećeg meseca, ostalima je produženo da rade, znači mi ih plaćamo i dalje, znači probat ćemo sve te radnike kao što su kod nas došli, direktorka fonda i pomoćnik ministra u Niš, da razgovaramo o tim radnicima, da sve radnike zaposlimo do kraja godine, to je 170 ljudi, 170 porodica da zaposlimo. Sad će da, do petka ćemo da pustimo konkurs za nove 32 sestre koje će da budu primljene. Insistirao sam, ali smo se zajedno dogovorili da taj deo bude, da to budu ljudi koji su sa iskustvom, jer ipak tercijarna ustanova, da dovodite vi, ja, bilo ko dovodi nekog, ovo da budu u tom prvom turnusu, znači oni koji su najduže radili kod nas, 4 godine, 5 godine, 3 godine i tako dalje, ja sam ja sve ostale već isprimao. Znači, već 200 ljudi primljeno koji su radili 8, 9, 10 godina koji nisu primljeni od 5. oktobra. Ja sam sve njih primio. I šta je finale, neću više da dužim. Znači, kad ti ljudi pređu 8 dana, 9 dana posle toga, po završetku tog konkursa, raspisamo novi konkurs, za otprilike 32 mesta tako jesu i 13 novih koje su među vremenu napravila, jer su žene otišle na porodiljska bolovanja i tako dalje. Znači, novih 40 mesta gde ćemo primiti ljude, normalno komisijski, ja sam samo potpisnik toga, ljude koji su, znači, nisu radili nigde ili su radili negde malo i tako dalje. Znači, imaju iskustva se da se pruži šanse tim ljudima da uđu ovde i da dobiju mogućnost da rade 2-3 godine. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanko.